posle svi mi ljudi dobrodošli na novi klip, a danas ćemo da pucamo, to jest da premamo pušku od petardi, tako što ovo je iskorišćeni vatromet, tu bacim petardu, znači zapalim, ubacim i onda raznosim nešto. Sad ćemo da ovaj papir da raznosimo. Sad, samo da uzmem upaljač. Evo, sad trebam nekako ovo da uradim, a da se ne sjebem slučajno. I sad treba pucati. Evo ga. Ovo su i druge petarde. Evo šta se desilo, znači samo nije čak ni pocepalo papir, samo ga ispredio. Znači ovo su najslabije petarde do sada. Eto. Ok, sad sledeći na redu je, znači, stiropor, to je zdao stiropora i sad ću imamo šta će se desiti. Sad ne znam da li da držim u ruci, ali plašim se da ne raznesem ruku, tako da... Mada opet, u novom papiru ništa ne uradilo, ne verujem da će sad ni stiropor, tako da, aj, pokušam. Evo ga. Ujebote. Dobro što sam držao na dole, evo. Znači, razneo je ovaj gornji deo da sam i držao. Znači, evo, vidite, tamo ovde isto ima zaveći stiropora, znači ipak je stiropor slabiji od papira, to nisam ni znao, jevo te. Mogu sam ići ono, tipa čvršće, ono, ali dobro. Papir onako tanak, pa je jače, sve, vidite, razno sam u gornji deo, evo, mrvice, evo, deliti, sve. E sad, sledeći na redu je vatromet, ovaj vre, upaljač koji ne radi, to je ovaj plavi. E sad, pošto on može da eksplodira, pošto ima plin unutra, a ja se plašim da nije ne eksplodira u ruci, tako ću morati da ga stavim ovako na zemlju, to jest na beton, isti kurac, i to je to, znači, tako jedino mogu ga razvojim, sad ne znam da li... Aj, šta bude, bude. Čekaj, aj ovo da iskoristim ipak kao nešto. Evo, može i ovako. Uj. Ok, samo ga je odgurnulo onako, ali nije mu ništa uradilo. Evo. Znači, šta se desilo s upaljačem? Ovo je ispreljeno, znači ove petarde samo mogu ispreljaju nešto, a ne mogu da ga uništite. Tako da ovo sam mogu u ruci držim, ali opet neću da rizikujem da mi slučajno plin uđe. Inače, evo, ovde još dim izlazi, to od petarde samo da ga... A neće sad izaći. Evo. To su videlići od petardi. I sad sam ga kao bukvalno reloadovo, ko onaj... Ko pušku, bukvalno. Samo što ovo ko na barut, bukvalno. Jer sam gurno unutar petarde. To je to. E sad čisto ćemo onako da se da u vazduhu vidite kako to otprilike izgleda. Znači, ja rukom držim ovo, to jest i ovu petardu, da, i onda ovako zapalim. I ubacim unutra, i ko mortar onaj, što puca, i gledajte sad. I to je to, znači samo puca bukvalno.